Јас се Звотко Иван. Добро јутро свима, а и добро јутро мене. Снимам се ујутру понеделник 2 февруари 2026 године. Ова е рад 7 нечисти чисти бетон у дворишту. На овој видео снимко чистит чупуљасну со бетона у дворишту. А сад идем да радим.
kraj rada ili kraj posla. Kraj video snimka Zvonka Ivana. Zvonko Ivan.